Ja sam Naza Bešagić. Imam familije u Njemačkoj, selam im sve tamo. Bošnjake i neki idu što brže u Bosnu, našu lijepu Bosnu. Svi u ih selam im da su zdravi, živi, jedva im čekamo. Vamo je kiša, ali opet ima i ljepote. Hvala Bogu, u svojoj smo zemlji. Živimo nekako, nismo još glavni hljeba. Koliko imate godina? 84. I dalje se bavite pomalo poljoprivredom? Pomalo ovako se bavim, imam ovu jednu konu, ali neće, hoće gospođa da vide, neće da radi. Pa onaj, sa njom deveram, eto, pomalo, ja zaljevam, ona kopa, eto, imamo svega, posadili smo, ali nije još ništa stiglo. Ne da nam kiša da uradimo, sva šta smo posijali. Kako gledate na stanje u našoj zemlji, na nezaposlenost? Fino, i opet nekako živi, kome god dođe, ne voljate šta zaišće, mi dijelimo ono što imamo. Eto ti. A vaša poruka o mladini? O mladini, samo poruka da radu i da u svojoj zemlji bidu, nema tuđe zemlje hljeba. Kali tali mora se u svoje vrati, ili mrtav ili živ.